U vatrogasnom domu Đuro Nedeljković u Milanovcu aktivirano je vozilo za gašanje požara. Dobijeno od Ministarstva odbrane navodi se u saopštenju PR službe Kabineta predsednika opštine. Kako je kamion star, a nabavka pojedinih delova bila otežana, mehanička popravka trajala je oko pet meseci, zašto je izdvojeno 270.000 dinara iz Milanovačkog budžeta. Ovaj kamion je do sada intervenisao na 20 lokacija. I kada primete požar da odmah pozvu vatrogasnu jedinicu, da ne pokušavaju sami da gase, znači jer mi to ćemo i bolje i stručnije i kvalitetnije odraditi umesto njih. U Milanovačkoj vatrogasnoj jedinici ima 23 zaposlenih. Prema rečima Joksića, od početka godine ova stanica imala je 82 intervencije, a najviše ih je bilo u martu čak 41. Vatrogasni dom u Milanovcu danas je posetio predsednikove opštine Dejan Kovačević. Nakon razgovora sa zaposlenima on je istakao da je u vatrogasnoj stanici jedan od najvećih problema nedovoljan broj garaža za vozila. Mi smo se dogovorili da u narednom periodu zajedno sa kolegama iz MUPA Republike Srbije održimo jedan sastanak na kom bi precizirali šta bi to bile obaveze lokalne samuprave. Lokalna samuprava je voljna da pomogne da izradimo svu plansku dokumentaciju oko proširenja samih garaža i oko adaptacije cele zgrade. Sramota je da vatrogasni dom u Gornjem Milanovcu bude u stanju kakvom jeste, obzirom da se oni staraju, kao što malo pre i Gospodin Joksić reče da se staraju od blizu 400 požara. Privreda bi mogla malo više aktivnije da se uključi. Sem pojedinačnih slučajeva donacije vatrogasnom društvu ne imamo ozbiljnih donatora. Kovačević i Joksić apelovali su na sve građane da se pridržavaju uputstava vatrogasne jedinice o paljenju na otvorenom prostoru, navodi se u PR saopštenju kabineta predsednika opštine. Oni upozoravaju da se ne pale livade i vrzine kako ne bi ugrožavali ni svoju, ali ni bezbednost okoline.